Project Nikon. What did you learn? Ljiljanu Subutić, moju dragu koleginicu, inače umetničkog rukovodica galerije Studentskog kulturnog centra, odakle smo i dobili ovu izložbu. Izložba je u programu, oni su putem konkursa i pravo zadovoljstvo i čast galerije da imamo jednu ovako lepu izložbu mozaika. Mi smo početkom godine imali izložbu Via Diagonalis Petra Vuljoševića, takođe mozaik, i videli smo da naša publika zaista ume da ceni i poštuje jedan ovakav rad. Ovo je bijenale u pitanju, nešto više o tome reći će nam gospođa Ljiljana Subotić, a ja želim da ovih dana uživate u ovim lepim mozaicima, kažem, s obzirom da zaista ova licena tehnika ima više mogućnosti, više načina gledanja, a mislim da ova publika to ume da razume. Hvala, ja prvo se zahvaljam gospođi Vlatković što nam je omogućila gostovanje ove izložbe i ovako lepom prostoru. Evo, ova izložba je tokom aprila bila u našoj galeriji. I Bijenale mozaika je u stvari jedan presek mozaičkog stvaralaštva za dve godine onoga što umetnici naprave. Navršilo se 15 godina od ustanovljenja ove izložbe, a cilj svega je bio da nekako mozaiku vratimo onaj značaj i vrednost koji je nekako. Ono što je ostalo sačuvano malim, ali izuzetno lepim i efektnim fragmentima na našem području, Danzigrad ili naš Caričin grad, Sremska Mitrovica, dovoljno govori o umetnosti koju su nazivali carska i dvorska. Ukrašavajući palate, violeti, terme i kulte zgrade, ova primenjena umetnost je bila gledala kod mitračula carinske i rano-vizantijske umetnosti. U novijoj istoriji beležila crkva preko Đorđe Malpencu sa 725 velikih mozaičkih kompozicija.